Zdravo drugari, pozdrav od vašeg Miloša i od budućeg tragača Jovana. Jovan se za sad malo stidi, njegovo prvo traganje i vatreno krštenje. Vidjet ćemo kakav će biti, da li će da mu se svidi i naravno da li će da ima početničku sreću nekakvu, mada to nije ni važno. Bitno je ono što uvek kažem i uvek ću da pričam, bitno je da smo u prirodi i da smo zajedno, naravno. Šta može čovjek više da poželi? Češ da kažeš čika me ćao? Ajde, idemo da tragamo pa da vidimo kako će da bude. Poslije će da im pokažemo šta smo našli. Ajde. Ime ja kuhi. Da, ajde. Evo ga Jovane. Slušaj Pile, evo ga signal ovde. Ne čuješ? Evo ovde signala. Sad ću da otkopam ovde pa ćeš ti sad taj mali da nađeš. Evo, čekaj. Ovde daje signal. Sad ćemo ovako da iskopamo rupicu. Opa! Aj sad ti sad to malo traži. Čekaj da upalimo. Ajde, upalio si, ajde, traži. Ovo drži u drugoj ruci. Ajde. Upaljem. Traži. Jel ima? Ajde. Nema. Proveravamo. Ovde, Pile, vidiš da je pišti? Tu je negde, čuješ kako jako radi? Ajde sad ti se to malo traži. Ajde. Traži. Daj ovde, vidi jel pišti. Nije, ajde ovde negde. Ključi da se čuje. Dobro, ajde. Hop, eto ga, čuješ? Da. Čekaj. Daj opet tu da vidimo gde je, tu je negde. Evo je. Našao si paricu, uzmi je. Da vidimo. A? Da vidiš šta si našao. Prva parica. Bravo, da vidimo, Pile. Wow. Našlo dete paricu. A? To vaja prva parica. Drži, još ćemo. Još da tražiš? Još? Čekaj sad prvo da stavimo u kuticonu za parice. Bravo, majstore. Pravi si tragač. Evo, stavljamo u kutiju. Stavi u kutiju. Zatvori. Opa, bravo. Baci petati. To šampione, idemo dalje. Ajde. Ajde da zatvorimo rupu. Zatvori rupu. Kako zatvoriš rupu? Ajde. Tako, bravo. Zgazi sad da se ne vidi. To, bravo. Idemo dalje. Ajde. Ajde da proveri ovde neka. Ajde, daj taj mali sad. Tu, dole do zemlje, ajde. Ovde, ajde ovamo. Nemoj da stiskaš to više. Eto ga tu, drži, traži. Čekaj, drži ovo tvoje malo. Kopaj tu sad. Ovde, tu. Kopaj polako. Ajde. Evo, čekaj, ne, polako. Jovane, sine, našli smo nešto lepo, mnogo. Srećo moja, pa ti si baš sreće smo imali. Wow, Jovane, vidi dušo, vidi što lepa aplikica. Wow. Gledaj bre šta si našao čoveče, vidi ovo. Vidi dušo. Vidi. Ne, pa ne smijemo da polomimo to. Svaka čast dušo. Da te vidi. Koja si srećara tatina. Wow, idemo dalje. Čekaj. Aj prvo ovdje da nađemo, vidi li ima nešto. Ima, slušaj kako pišti. Uzmi ovdje, vidiš da li ima nešto u tome. Ovdje, uzmi u ruke to. Ovo. Jel ima tu nešto? Evo ga. Šta je to?
Uzimaj, uzimaj. Uzimaj, ajde. Vidi gde je. Parica? Ajde, skini je lepo da vidimo koja je. To nešto novije. Plitko, bijelo, da vidimo šta je to. Ajde. Šta to? Da. Gdje pade? Evo. Da vidimo šta je to. Parica. Evo je, uzmi je. Wow, vidiš tu lepa. Skidaj to. Šta je ovo? Joj, to je 5 centi. Ovo je novi, je 5 centi euro. Da vidi taj, stavi u dlan da vidite te lepo. Bravo, evo tvoje parice. Piš. Ajde. Da stavimo kutiju. Čekaj da otvorimo kutiju. Stavi ovdje. Tu. Otvori. Bravo. Ajde. Joj, našlo dete glistu. To je glista. Šta si s njom? S njom pecamo ribu. Aj, vrati u zemlju neka. Stavi u zemlju. Ima još gliste. Dobro, idemo dalje, ajde. Pile, šta je ovo? Vidi ovo sjajno, šta je, uzmi, vidi, šta smo to našli sad? Šta je to? Da. Šta smo našli to? Da. Šraf smo našli. Joj, vidi šraf. Ispao nekom čiki s traktora. A? Vidiš kako se lepo sjaji i jak signal dao. Da. Ajmo dalje. Jeli, Jovane? Da. Lepe bombonice? Umorio se, a? Pa malo da povratimo snagu, jel da? Da. Bravo, ajde. Ujedi bombonice pa da pijemo vodicu i onda idemo dalje, nastavljamo, jel da? Da. Viš ti koliko je ova livada? Joj, pa mi ne možemo do sutra da stignemo, a imamo i ovamo. Vidiš, Jovane? Jovane, da vidiš ovo šta je, Pile. Jel znaš šta je ovo, Mile? Vidi. Ti jedeš bombone još. Uzmi, vidi šta je to. Vidiš, to je zrno od puške. Iz toga puška se ispali metak. I to da stavimo. Tamo da stavimo kod novčića. Nećemo, tamo lepe nalaze stavimo, ovo će da stavimo tamo na drugo mjesto. Znači, našli smo kuršum od metka. Si vidio? A uzmi kesu, ne bacamo kesu. Kesu u džep stavimo pa ponesemo kući da bacimo. Tako, staviš u džep. Daj, tata će stavimo u džep pa ponesemo, ne bacamo smeće nikad. Znaš što? Ajde. Ajde, proveri tu rupicu, ajde tu na rupicu, ajde. Spusti niže. Ajde, ovdje u rupicu. Jel hoće, jel ima nešto? Aj, tata će, čekaj, još i malo. Daj, tati. Da vidimo jel ima tu nešto. Čuješ? Ajde, sad se ovaj mali ti pravi. Doći. Evo ti. Čekaj da ključi taj. Ajde. Aha. Ima nešto. Ajde, evo. Ajde, evo ga proveri, je li to? Jeste, da vidimo šta je. Papa. Neki aluminijum, šta je? No. Čekaj, ne mogu, mora da uzemaš šofče. Čekaj. Da vidimo šta se našli. Šta je ovo, dušo? Našli smo stari upaljač neki. Fuj, pa nije fuj. Ne da bacaš, ne. Nećemo da bacamo. Ne znamo ko je i šta je. Nemo da vidimo da piše nešto. Nije mnogo star, novije neki upaljač. Da. Dobro, lep nalaz. Da bacimo? Da. Ajde, baci. Ode, idemo. Ljudima kako mi zatrpavamo rupe da se ne vidi da smo kopali. Vratimo u zemlju. Ti sad malo izgaziš. Gazi.
gazi i ne vidi se da smo kopali, da se ne bi čike ljutile. Jel da? Tako, eto. Idemo. Ćemo kući? Kući idemo. Dobro, idemo kući. Evo nas, drugari. Krenuli smo kući. Jovan je rešio da je za danas dosta. Tako da smo obojica zadovoljni, je li tako, Jovane? Da. Da, dušo. A? Da. Dobro. Meni je najbitnije da mu se svidelo ovo traganje. Budući moj tragač. A imao je, boga mi, početničku sreću. Onu lepu aplikicu je našao. Novčić sam jedan podbacio, jedan je našao. Tako da ne mora to da zna. To je to, drugari. Pozdrav od mene i Jovana. Pozdravi ljude. Maši. Op, op, op. Lepo pozdravljaš ti. Diši se. Dođi ovamo. Moraš da paziš uvek. Ajde, maši čikama, kaži čao. Ćao, vidimo se u nekom drugom videu. Ćao, drugari.